Danas si iskidala, pa da ti dam prednost večeras. Šta radi? E, tako ga matiraš. E, o, kao da si sve spremala scenariju. Pa nije da nije. Pa, znaš kako, nisam ništa spremala, Milane, ali eto, s obzirom da... Jel opravo suđe, samo mi reci? Ne znam, nisam proverila, proverit ću posle. Izvoli, Viktorija. Irma i gospodin Zolander. Pa ne bih ja tu puno ništa dužila, evo, krenut ću od Zole. Tišina? Zola i ja smo imali od početka neku normalnu komunikaciju, dok je još tu bila i Miljana. Posle toga je on naprasno počeo da se druži sa Markom i u nekim trenucima je meni Zola tu smetao. Smatrala sam da ne utiče dobro na Marka, što se mene lično tiče. Ne kažem ja da je on Marku govorio konkretno ili da je mene konkretno nešto sad on tu pljuvao i tako dalje, ali ja mislim da je Zola to lepo onako namazano iskoristio to njegovo mišljenje, pa je onako malo Marku davao te neke savete kako malo bi trebalo da funkcioniše i tako dalje. I zbog toga smo imali često nesuglasice, ali naravno Marko ga je branio sve dok eto tog utorka ili sljedeća četvrtka, petka, nije bitno nikad. Je došlo do tog nekog nesporazuma između njih dvoje. I na kraju iz Markovog nekog zaključka sve što ono ispričao i Zola ono što je rekao, negde sam ja mogla sebe tu da svrstam da sam bila u pravu za neke situacije koje sam mislila, što se lično Zole tiče. Što se tiče Zolinog odnosa ovde u kući, ne sviđa mi se jedna stvar što eto, malo nije pažljiviji u odnosu sa Nevenom. Sve meni jasno što se tiče te kombinacije i svega toga i tog odnosa između njih dvoje. Naravno, tu su od početka bile kadre takve kakve jesu. Ali eto, ne sviđa mi se zašto baš da toliko bude bahat i bezobrazan prema njoj. Smatram da nije baš tako zaslužila, iskreno. Tako da, eto, to bih rekla za taj odnos. Što se tiče odnosa Zole i Irme, mas prodačina, ozbiljno, Zola ko Zola, naviko da gasira. Pa meni sa Irmine strane nije činjeno. Sa Irmine ne, ja kažem sa Zolu. Ja pričam sad za Zolu i komentarišem njegov odnos. Jer vi niste slušali njihove razgovore, na primjer, ispod trenera. Da, da, da. Slažem se ja da oni verovatno imaju dobre razgovore i da se tu pronalaze. Irma je neko ko ima šta da kaže i tako dalje. Ali mislim da Zola to, te njegove namere što je imao obrazloženje juče, što se Irme tiče i tako dalje, mislim da tu nema ničeg ozbiljnog sa njegove strane. Eto, samo da hoće da probije Irmu, što bih rekla. Ne znam što koji drugi naziv da nađe. Eto, to bih rekla za Zolu. Milane, mi smo okej odnosima, trenutno. Ništa specijalno. Smatram da, s obzirom da on sa Markom sad trenutno nije u dobrim odnosima, toliko da se druži i tako dalje. Nemam nija šta tu pretjerano da se muvam. Eto, ne utiče više na Marka ni loše ni dobro. Ne kažem ja da je samo loše uticao, ali eto, prosto mi se nije sviđalo to njegovo gasiranje što se mene tiče. Kao i onda što je bilo ono na one igrice, ono kad je bilo, kad je on nešto ispod komentarisao, pa sam ja tu popizdela, napravila sam ozbiljan haos, eto, to mi se tad nije svidelo. Isto tako mogu da kažem za Zolu. Pa dobro, ništa on tu specijalno mene sad trenutno ne remeti. Nije ni tad, ali eto, meni se to nije svidjelo. Smatrala sam da to nije bilo lepo s njegove strane. Izvini što te prekidam. Ja bilo kad, šta god da sam rekao Marku vezano za tebe, ništa se nije razlikovalo od riječi koje je rekla Markova porodica za nju. Tako da nisam ništa govorio, totalno kontra. Dobro, drugo je porodica, drugo se ti. Drugo, imali ste vi razlog. Znači da nisam imao, a ne može reći da sam imao loše namjere. Meni je bilo čudno da Marko dođe ovdje i da onda meni on kaže onako da ti sam mira u sedam ujutru. Ej, Viki, pa znaš šta, pa ja bi mogu sad s tobom opet kombinaciju. Ne možeš sad, kakva crna kombinacija posle tri meseca. Iz kombinacije u vezu, iz vezu u kombinaciju, to prvi put da čujem ovdje i prvi put da čujem od njega. Tako da smatram da si imao neke indirektne... Marko, jel se kad moja riječ razlikova koje sam rekao od tebe? Ja ne, ja to nisam rekla. Naravno, sve što mu... Sve isto, sve isto. Ma dobro, sad ti ajde. Sve je to znak da mu ne mislim loše. Sve je to okej, ja to nisam rekla što se tiče njegove porodice i ono što su oni rekli, ono što ti kažeš. I dalje ti to misliš da da, ja sam loša po njega, treba da se skloni od mene. Dobro, ali Zola, na primjer, nije gasirao Marka
u bilo kom smislu da napravi haos tebi, da se raziđe s tobom kao što to radi sad Osmakčić caru. On gasira bukvalno cara protiv Danila. Ne, ja ne kažem, on je imao... On je baš se zauzeo. Milane, imao je neke situacije koje bi trebalo tipa Marko meni... Ej, stani, nemoj da mi se mešaš, čuti, umukri. Ja kažem caru, ma ne, kažem ja da tebe gasiram da se ti razilaziš. Kad budeš ustao posao, onda se ti pravde da li gasiraš ili ne gasiraš. Koliko je preterao da bi bio ko ti da je počeo svoje želje tebi da nameće i svoje misli u glavu. Ne, ja tebe kao gasiram protiv Danila, ja imam svoje misli protiv Danila i to je to. Zora nije tako ostrašćeno pričao nikad protiv Viktorije. Da, da, znam. Ja sam mu samo govorio. Sve on govorio kako misli, imalo je par situacija koje se meni nisu svidele. Sjećaš se kad su te petorci za bezbeđenja vukli po asfaltu, niko ti nije mogao dignuti jake linije pomagao. Jesi, okej, sve to stoji, ja ne kažem. Ja sam prema tebi bio uvijek... Okej, Zola, ja kažem da si mu indirektno nameštao mišljenje... Pa da nije dobro za njega ta reza, kao što nije ni za tebe. Indirektno si mu, ili direktno si mu nameštao. Ne može meni da bude dobar neko ko priča sa Markom ovdje o ženama i tako dalje, planovima i ostalim stvarima i onim što zamera, tako da... Na kraju krajeva, Milane, to nije u suštini ni bitno, ima tu neke zamjerke koje su meni nisu svidjele, ovo može da radi čovjek šta god hoće, ovo je bio budala pa je bio, sad jebi ga šta se tu desilo, to će Marko malo bolje da vam objasni. Ovo je iskreno, mene Zola ne remeti ništa ovdje, imam okej odnos, eto meni se iskreno ne sviđa malo tu sa Nevenom, ali okej, to je njegova stvar, isto može da radi šta god hoće. I ti si mi tu prva rekla da samo ako sam lud da uđem u već. Jeste, ali isto tako smatram da posle tri i pol meseca, koliko se vi družite... I ti si mi najbolje stvar za nju rekla. Ja to i dalje, pa ja sve što sam rekla, ja iza svega toga stojim. Samo smatram da kao osoba s kojim ti spavaš ovde, jedeš i piješ tri meseca, ne trebaš baš toliko da je... Da je nisko spuštaš, isto smatram to i za Marka. Ali i dalje smatraš da ne treba muć u vezu. Samo što ja to mogu da se nosim sa time. Ali i dalje smatraš da ne treba muć u vezu. Mislim, to si meni govorila uvijek. Jesam ti rekla da ne trebaš da uđeš u vezu. Da, bolje i tako. Nemoj da uđeš u vezu, ali ne i da tu igraš, da je tu praviš budalom i ostale stvari. Na to mislim. Da li ćeš ti ući u vezu? Ne. Meni ovdje je veza, kombinacija, brak, u realiti je sve isto. Tako da, to bih eto mogla jedino što su možda reći drugačije, kako to nazvati. Ništa se ne menja što su Milica i Mensur bili u odnosu, pošto i ušli u vezu, nama je to isto. Isto je bilo celo vreme, kad su govorili da su odnosi, sad kad su u vezu. Da, nisu imali seks ni tad ni sad. Pa dobro, ne kažem za to, nego eto ovako generalno. Eto, to bih rekla za njih dvoje, ne znam šta sam ni krenula s Irma, ovaj Marko me nervira sad što dobacuje tu malo pre. Pa ne, šta ni za Irmu, ja sam sa Irmom, imam sa Irmom, stalno tu nešto preko stola, mi se ne slažemo. Ima tako nekad me iznervira tako kada obacuje ili kada nešto ne mogu da čujem. Ima tako kada ona nešto čuje ujutru kad ja pričam sa Markom pa onda se uhvati samo za taj neki deo. Ima ja to tako kao sad što mi kaže da ja nešto Marka prikrivam, a ne znam šta ga prikrivam. Nemam pojma šta se tu dešava. Tako da, eto, za Irmu... Ko te vuti, šta ti rekla na to što se ne hoćeš nego... Milane, s obzirom da sa Irmom sam imala... Baš si okomilili čoveka. Ma ništa mu nismo rekli. Nije to, ne, zabacija, ali danas pričaju... Stvarno, znaš koliko, brate, dok je moja tema i to nisam im rekao reč, sad ša jednu reč kaže ša, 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 jebote. Nije nego, brate, puni kurac, bre, da me učutkuju, bre, a pričaju 300 puta više od mene. Imali smo neki veći konflikt, eto, sa Zola, neko s kim sam se družila ovde, dok je on bio baš... Dok se nije smuo s Markom. Da, dok se nije postao sledeći član naše veze. Tako da ću poslati Irmu, ostavit ću. Hvala. Evo, čuli ste prvu nominaciju večeras. Viktorija je...